Ja ujutro kad ustanem i dođem ovde, pospremim, očistim alat, ima to alkohol, i pogledam oko sebe, ja kažem, kad sam ja ovo sve nabavio, a permanentno radim u Berbenici, imam mušterija. Jedinstvenu berbernicu, staru gotovo pola veka, danas poseti tek po neka mušterija. Više radoznalih prolaznika koji uz čašicu razgovora sa majstorom Nenadom Todorovićem razgledaju starine koje prikuplja ceo život i ne planira da prestane. Nastavljam konstantno. Evo, pre 7 dana, 8 je došao taj djetaga. Uskoro, ja mislim, za 5 dana ću ga odneti na sina i kod Marka jednoga. Zamolit ću ga da uradi autentično ruško. Kao koliko se da urad, kažu da je ekspert. I onda sam ja uspeo, pazi, jer taj jatagan, dok nema ručke, nema ništa. Ljubav prema starim predmetima, kojima daje novi život, Nenad je preneo na svoju decu i unuke, a svako ko svrati do ove riznice umetnina, može da pronađe nešto za sebe. Ja sam jedan od tih koji je počeo 2.0, volim da radim, pogotovo ovo. Moj zanat i ove antikvitete, pa to je moj život. Ko je to stvorio? Ja, ili tako? I nastavljam. I sreća me služi u očnom vidu i u rukama. Iako u 8. deceniji života, jedan od najstarijih baškopalanačkih frizera, iskreno se obraduje svakom novom starom predmetu koji uvrsti u svoju kolekciju, bilo da su u pitanju satovi, slike, knjige, radio ili fotoaparati.